Nemoj da pisali iz tvojeg sobstvenog kreveta. Sobstvenog. Šta? Ništa. Šta ti rekla? Ništa, rekla kraj. Definitivno. Znači, idem sad kod mrvice. Pa, ja ti kažem, ostani. Rekla, ja tebi ne verujem ništa, ti si lažov, excellence. Misliš ono što znam da kažeš? Par excellence. Šta ti rekla? A, excellence, kaže lažov. Joo. Cijela je par excellence, da kaže. Koliko ima sati? A što si je rekao? Što imaš neke posle? Da li ima vremena do večera da mi mrvica oprosti? Čekaj, jesi ti... Gde je? Je li ono ona tamo? Što si rekao kao argument? A? Što si rekao? Ja ona tamo iza mrvica, ja celo vreme pričam. Ja ona tamo iza mrvica. Nemo ja da se okrenu. Ti ne. Ponijeli. Ona je iza tamo. Ode, ja mogu da vodim, ono je daleko. Ode, ja mogu da vodim, ono je daleko. I sa nekim likom iz druge osnovne škole. I kao sede na tuki, ono pričaju... Na jogu. Na jogu. Šta si ti rekao kao argument o svojoj jogu? Pa rekao sam da si lažu. Da samo ja pričam osti. Da si se družio. Jo, ja sam rekao sam se družio i zajebao sam se. Rekao sam mi češkali smo. Aha, i češkali ste se. Oho, to je to, znači. I brate, ništa kao mi samo pričali. Pa ja ti kažem, ostani da mi pomogaš ti ništa. Ništa ne znaš šta. Debil. Sad sam ja mislio kako sam ja ispao baja pred njom. Stvarno ću napraviti, na kraju ću stvarno da ispadem debil i gej. Tako mi treba. Ne može ispadneš ništa što nisi. Šalim se. Debil jes, to jes. Kako ne znaš da pričaš, brate, s devojkom? Znam. Dobro, kad se upetam u laži, ja ne znam. Mislim, znam ja, ali devojka ne vera. Ja isu, ali vam počeo da se smije, da ga ne rekao. Vjerojatno se što ti kad... Onda ljuto koristi. Ti smiješ da debil. Ti tvoja faca ovako i znaš ti tvoja ono faca mutava. I ovako mi radi. I naravno da će da se smije. Šta ti radim? Ha? Šta radim? Smeješ. Bila sam normalna, ti se ispišao sam sam sebi. Ej, čao. Ni ovdje više nisi pošao. Majko moja, šta radite vas dvoje?